Mnogo nelogičnosti postoje i mnoge priče kruže po gradu. Da je to jutro organizovana trka, zna se od strane koga. Opklada je bila za 150 eura i doručak na beloj zemlji. Zar su četiri dečija života vredna samo 150 eura? Nešto se krije, nešto se prečutku, ja ne znam zašto. U Užičkom SUP-u postoje dvije kamere koje se prate 24 sata. Mi smo tražili taj retrovizor i tu brojanicu. Međutim, u retrovizoru je bila kamera u retrovizoru koja je sve snimala. 99% to što kažu da je to tako bilo, da su, tu su bili i senzori i kamere i sve. Samo tog retrovizora, tog jutra kobnog, nije bilo nigde. Dobrodošli na kanal Fighter. Nalazimo se u mestu Surduk, na magistralnom putu Užice-Zlatibor. Nalazimo se na mestu velike tragedije, gde su ove godine, 11. septembra, u 5 časova i 10 minuta, život izgubila četiri mladića. Desila se tragedija kako užički kraj ne pamti. Živote su toga jutra izgubili Uroš Drčelić, 22 godine, Stefan Đavović, 21 godina, Vladimir Milošević, 27 godina i Nikola Daničić, samo 19 godina. Policija i tužilaštvo se maltene ne oglašavaju. Mediji su javili da je do ove velike tragedije došlo usled neprilagođene velike brzine preko 180 km na čas. Zašto su mladići koji su se te noći provodili u jednom užičkom, u jednom klubu u Užicu, krenuli u tu brzu vožnju prema Zlatiboru? Šta se zapravo dogodilo tog kobnog jutra? Roditelji i porodica stradalih mladića imaju mnogo pitanja. Ekipa Fajtera je i došla u Užice da u razgovoru sa roditeljima i prijateljima stradalih mladića dođe do nekih odgovora, jer očigledno odgovora onih koji su zaduženi za to već 3 meseca nema. A pre skoro 2 meseca roditelji su poslali javnom tužilaštvu u Užicu mnogo pitanja na koji dan danas nema odgovora. Kako smo čuli u Užicu i od rodbine stradalih mladića, na dan sahrane prijatelji i drugari tragično poginulih mladića sakupili su oko 3000 eura da bi uradili veličanstveni mural njima za večno sećanje i spomen ploču nedaleko odavde. To samo govori koliko su njih četvorica bili cenjeni i voljeni u Užicu od svojih drugara. Stefan Đavović, 21 godina. Završio je srednju ekonomsku školu u Užicu, pa se odmah i zaposlio kao vozač u pekari, ali je i upisao višu ekonomsku školu. Omiljen među kolegama i drugarima, a svi su i znali za njegovu ljubav prema automobilima. Stefan je plenio vaspitanjem ponetim iz kuće. Kako nam reče njegova majka Sanja, Stefanu nikada ništa nije bilo teško i voleo je brz život, stalno u pokretu i žurbi, da nigde ne zakasni, da ne čekaju drugari i sve ih ispoštuje. Ali, nažalost, tako je brzo i otišao. Nikola Daničić, 19 godina. Završio je saobraćenu školu u Užicu, a pre tragediju upisao je višu saobraćenu u Beogradu, i to na budžetu. Još kao školarac radio je kod oca i strica na stovarištu. Pamti se da je već sa 15 godina ispraznio prvi veliki šleper. Sazreo je i da vodi celu smenu na stovarištu. Trenirao je i jako voleo košarku. Uroš Drčelić, 22 godine. Kroz dualno obrazovanje Uroš je stekao znanje i zvanje operatera za izradu nameštaja. Dalje je ambiciozno studirao arhitekturu enterijera. Pre tragediju pohvalio se ocu Ratku da mu je još ostao još jedan ispit i diplomski, i to će uskoro.
Istovremeno je radio i kao menadžer prodaje za Bambi Požarevac. Opremao vredno i radionicu za dubinsko pranje vozila u porodičnom domaćinstvu. Svirao je gitaru, ali najveća slabost su mu bile auto-moto trke koje je redovno posećivao. Vladimir Milošević, 27 godina. Profesionalni vozač sa stalnim poslom u Republici Sloveniji. Za 6 godina, kako nam priča njegov otac Goran, obišao je Vladimir skoro celu Evropu, a da pritom nikada nije napravio ni najmanji saobraćeni prekršaj. Vladimir je želeo i da se profesionalno nadogradi, pa je upisao i Fakultet bezbednosti, baš sa usmerenjem na aspekte saobraćaja. Kako se nezvanično odmah nakon tragedije pričalo po Užicu, baš odavde, sa ovog mesta, pored autobuske stanice u Užicu, krenula je u pravcu prema Zlatiboru kobna, tragična trka smrti. Krenimo zato tom deonicom. Sada polazimo od autobuske stanice Užice, odakle je najverovatnije, po našim saznanjima, krenula trka to jutro. Tu postoje i sigurnosne kamere, do kojih snimaka mi nismo mogli da dođemo, ni dan danas. Zašto? Uvek se postavlja pitanje zašto. Ne znamo ni mi. Treba neko da nam odgovori na ta pitanja. Na ovom delu puta sigurno su vozili primerenom brzinom, jer sad ćemo gore naići na drugu kameru, radarsku, koja je povezana sa SUP-om, užičkim. Sigurno to da nisu napravili prekršaj, jer znaju da tu postoji kamera i tu sigurno nisu brzo vozili. Evo tu se nalazi ta kamera druga. I sa nje nemamo snimak, niti možemo da dođemo do tih snimaka. Znači, odavde je faktički krenula trka, ako je bilo. Sada pričam. Otprilike na ovom delu puta oni su pretekli jedan ili dva autobusa, po našim saznanjima Bečej prevoza ili Gage Tursa, koji je Istra prevozio radnike, tako da bi ti vozači mogli da potvrde koliko ih je vozila preteklo, da li su to bila jedan, dva, tri ili više vozila, jer se oni ovdje sigurno kretali velikom brzinom. Po priči Gardića, na ulazu u ovaj sada tunel, on je išao tu negde oko 160 km na sat. Društvo iz auta ga je molilo da smanji brzinu i on je kazao da mu je se sama noga sa gasa podigla. Tako da ovde sada na izlazu iz tunela kaže da je išao 120. Posle nekih 50-100 metara gde se sad otprilike nalazimo, on je video varnice gore. Znači, vozilo je gore već bilo. Da li je bilo treće vozilo tu? BMW ili Volkswagen, Jeep? To mi ne znamo. Ne želimo nikoga da okrivljujemo. Ali je nelogično, vidite kakav je put. Zašto bi Vladimir prešao skroz u levu traku? Normalno je da ide najkraćim putem. Naše su pretpostavke da ga je sada na ovom delu gde se nalazimo, gde se nalaze murali, da ga je tu neko ometao u vožnji. I da je on verovatno
prešao skroz u levu traku. Kada je prešao u levu traku, on je zakačio New Jersey-ove betonske, zakačio je tu šaht i udario u stenu, onda i u ovaj saobraćajni znak, da bi se na ovo mesto ovde prevrnuo na krov i tu je završio. Ima snimak u kom je položaj bilo vozilo posle udesa. Mnogo nelogičnosti postoje i mnoge priče kruže po gradu. Da je to jutro organizovana trka, zna se od strane koga. Opklada je bila za 150 eura i doručak na beloj zemlji. Za su 4 dečija života vredna, samo 150 eura. Vidite to mesto, tu krivinu gde se dogodio udes. Nelogično je. Vladimir je vozio svoje motorno vozilo. Zašto je on prešao skroz uz levu traku? Imamo sumnju da ga je neko vozilo. Da li je to čistač, kako ga zovu, ili je treće vozilo bilo, da li je to bio BMW ili Jeep, Volkswagen, mi to ne znamo. Imamo samo neke priče. Ne želimo nikoga da optužujemo, niti tražimo čiju odgovornost. Samo hoćemo da znamo istinu. Jer nelogično je, znate, kad je trka, svi idu što kraćim putem. Zašto bi Vladimir išao najdužim putem? Znači, zašto bi išao skroz ovom trakom? Znači, nešto ga je ometalo, sigurno. Činjenica da je on brzo vozio. On je se napravio saobraćajni prekršaj, nije napravio krivično delo. A ko je to još treće vozilo bilo tu? Jer se zna da se trkao on sa Audijem, sa Gardićem. Kako su mogla neka lica da se pojave pre dolaska policije na licu mesta? I neko je od njih kazao da je prišao u oštećenom vozilu, da je gasio kasetofon. Zar nije bilo logičnije da je prišao da pomogne, a ne da gasi kasetofon? To su neke stvari nelogične. Vidite koliki je put. Tu mogu četiri vozila da se razmimoiđu. Zašto je Vladimir bio skroz na levoj strani, ako se trče? To je neverovatno. Mi želimo to da znamo. Ničiju odgovornost, znači, ponavljam, ne tražimo, nikoga ne okrivljujemo, ali moramo da znamo istinu. Nalazimo se ispred automobila u kome su stradala 4 mladića. On ovde stoji već 3 meseca u ovom stanju, pored puta. Sa nama je Goran Milošević, otac Vladimira Miloševića, koji je vozio ovaj automobil, to je džip marke BMW. Gorane, prvo pitanje imam za vas, ono na što se mnogi roditelji, u stvari svi roditelji pozivaju, nestao je retrovizor kamera. Vidi se da su iščupani kablovi. Kako vi to vidite? To jutro kad se desilo, već to šta se desilo, mi smo došli na licu mesta, ja i supruga i ćerka. Obišli smo oko auta, videli smo auto, pokupili smo tih nekih sitnica iz auta što je bilo po putu, što pitali smo nadležne organe da nam to, da li možemo da uzmemo. Dozvolili su nas, pregledali smo auto što je bilo od Vladimira ličnih stvari, njegove torbica, novčanik, i to uzeli smo i sticajem okolnosti. Mesec dana pre toga oni su bili, drugari su bili na moru i svratili se na ostrog i uzeli su brojanicu. Nama je ta brojanica bila bitna da je nađemo, da vidimo gde je, jer je stajala na retrovizoru. Međutim, niti brojanice, niti retrovizora tog jutra na licu mesta nije bilo. Znači, od otpada što je ostalo od auta na putu je bilo, nije ništa počišćeno, bilo tek u fazi, bilo auto se da se stavlja na šlep službu i da se dovoze ovde na mesto ovde. U stvari, mi nismo ni znali gde će auto se vozi, jer smo, kad se naš lepo navuk auto, nas su sproveli bukvalno do auta i došli smo do bolnice. Mi smo tražili taj retrovizor i tu brojanicu.
Međutim, retrovizoru je bila kamera u retrovizoru koja je sve snimala. 99% to što kažu da je to tako bilo, da su, to su bili i senzori i kamere i sve. I na tom retrovizoru je bila brojenca. Sam ja s ovim autom dva dana pre tragedije došao sa mora. Znači auto, ja sam ga vozio iz Splita do Splita i nazad i sve. Znači auto mogu da potpišem, da je tehnički sve bio ispravno, sve, sve. Samo tog retrovizora, tog jutra kobnog nije bilo nigde. To se ne pojavljuje ni u zapisniku policije, ni... Mi smo pitali, ja sam kao roditelj, jer sam znao šta je, uz pomoć drugih roditelja, mi smo sve pitali gde je retrovizor, gde je, kao navodno, nema ga, nema ga. Pitali smo da nije na koje deponije odvučeno, okolo mesta udesa dole, gde nesreće, sve smo živo pregledali, pretražili retrovizora, svih ostalih detalja, sve ima tih pača delimova, od sprejeva, od zaštitnih nekih sitnica, nešto otpada od olupine, te svega ima. Samo retrovizora nema. Nema, počupani su kablovi. Evo, videli ste, vi ste malo pre mi rekli ovo je bilo na letu, što kaže, ja znam auto, ovo je bilo sve ovako spojeno, sad je to, evo vidite gde je ovde. Znači, auto imao pristup, ko je hteo, radio je ko je hteo i šta je hteo. Ja mislim opet, ne mogu da tvrdim, neka neodgovornost, neozbiljnost u toku cele istrage nešto ima. Sa nama je Darko Daničić, stric Nikole Daničića, najmlađeg među njima, 19 godina. Darko, kako vi posle ova tri meseca vidite na sve ovo što se dogodilo? Pa vidim da je to nešto, urađeno je nešto što mislim da nisu uradili kako treba svoj posao. Nešto se krije, nešto se prećutkuje, ja ne znam zašto. Ne možemo da dođemo do nekih informacija, što mislim kao porodice žrtava bi trebali da dođemo do tih informacija. U Užičkom SUP-u postoje dve kamere koje se prate 24 sata i jedna se ta kamera nalazi na Zlatiborskom putu kod radara. Prošli su, oni su ovaj auto i oni su prošli, znači, pored te kamere i imaju snimci sa te kamere. Znači, to je direktno iz Užičkog SUP-a. Tim snimcima mi ne možemo da dođemo u posjed tih snimaka i mene samo zanima da li su oni bili sami, da li postoji drugi auto, kao što su počele priče, imaju indicije da postoji drugi auto ili treći ili koliko šta, to ipak dete od 19 godina ne mogu da verujem da nekoga to ne zanima i da neće to nekom da uradi. To mene stvarno i ako se već desila ta tragedija, ako je već to tako bilo, makar da porodice i roditelji od te dece konačno dobiju svoj mir. Sve je lako, sve je drugačije, je sve svima, ja ne pričamo radi sažaljenja, sva to su naše muke, naše tuge, ali ta deca to zaslužuju. Mene samo zanima da li je bilo kontakta ovog auta sa još nekim autom. Ništa više, ja nikoga niti krivim, niti okrivljujem, niti bilo šta. Znači, kada smo se obratili javnog tužioca, on kaže da ne postoji drugi auto, ali nema tih snimaka. A opet, ljudi su pa, neki ljudi su pa, nebitno uopšte, ko šta, kako, oni kažu, ja ne znam, ne radim u SUP-u, nisam video te snimke, valjda, mene samo zanima da li mogu da se dobiju i zašto ne mogu da se dobiju snimci sa te kamere. Na toj kameri sve se vidi, mene samo to zanima. Da li postoji jedan auto, da li postoji drugi, da li su postojale tri auto. Skoro dva meseca. Obratili ste se rodbina stradalih mladića osnovnom javnom tužilaštvu, zameniku Saši Nešoviću. Da. Ima nekih odgovora? Postavili ste konkretna pitanja? Pa ne, nema nikakvih odgovora. Čekamo taj odgovor. Sve se to nešto, on čeka nešto i SUP-a, u SUP-u čekaju nešto od njega i sve se to nešto vrti u krvu. I sada nešto nezvanično, da li sad trebamo da dobijemo taj odgovor, da se taj slučaj zatvara i da je to što se njega tiče, to je odrađeno sve jedan kroz jedan. I to ne postoji. Koliko se ja razumem, ne postoji drugi auto, ali tih snimaka, to je u SUP-u, pa treba da bude. I on hoće da zatvori taj slučaj. Na osnovu čega će ga zatvoriti? Pa verovatno, ne znam, na osnovu nečeg, nekog njegovog, zato što je verovatno on taj, a ne ja. Tako,
njegovog položaja, imena, radi čega će on zatvoriti meni to, apsolutno. Njega verovat, mene samo zanima da li ti ljudi imaju svoju decu, da li da se tu neko štiti, da li je to nebitno mi uopšte, mene uopšte ne zanima da li su se oni trkali, da li su učestvovali u tome, da li ne zanima me krivica drugih ljudi, zanima me krivica tog drugog deteta, što pričamo nečemu o čemu priča ceo grad, pričamo nečemu što postoje neke indicije da je došlo do trkanja dva vozila. I taj dečko se pojavio posle 4-5 dana, da, on je davao izjavu SUP-u, privođen je to i to nama, mi nemamo indiciju, nemamo uvid u to. Ja oko toga bukvalno ne znam ništa. Ne želim da to dete odgovara za trku. To ne želim, jer moj Nikola je otišao svesno u to. I da su se dogovorili, on je znao gde ide. Ja ne želim uopšte da to dete odgovara za to. Mene zanima da li je bio kontakt. A da li će policija njega teretiti prekoračenje brzine, nasilničku vožnju, to je već na stvar policije. Zašto se to radi? I zbog čega se to radi? Zbog položaja njegove majke ili već zbog čega, mene to uopšte ne zanima. Ali, ako je to ta majka ili to dete, osnovni je red, posle 3 mjeseca dođe i kaže, izvinite ljudi, bilo je tako i tako. Dajte nam mira, hoću da porodice imaju mir. Neću više da nagađam da li je bilo ovako, da li je bilo onako. Ako si dete bio tu, dođi pod najpoštenije, reci mi šta je bilo. Nemoj, dođi sa roditeljima, što još bolje bi bilo. To dete, ako je bilo to dete, to nije prvi incident, to je već njegov drugi, treći, peti, deseti, to ste i pisali i po novinama o tom detetu. Znači, ne mogu da nagađam i neću da nagađam. Mnogo je teško i mnogo je teško smiriti se porodicama, pogotovo ovakve stresne situacije. Ja ovo prvi put vidim sad auto. Znači, ja pričam kao stric. Ne pričam o mom bratu i moje snagi. Nakon udesa, ja i supruga smo došli. Gledali smo auto, pregledali smo bukvalno da nađemo još neke njegove intimne stvari, neke sitnice. Auto je bio pokriven ceradom. Znači, kompletno je ušuškan, pokriven bio sve. Ja i supruga smo pregledali auto, još neke od Vlada, od sina našeg i od te ostale dece, da vidimo da nije šta ostalo. Auto smo pogledali, otvorili smo ovu ceradu i vratili smo kako je bilo. Znači, cerada je bila skroz vezana sa vezonkama za sve 4 felne, prekrivena, ušuškana, znači kap kiše nije mogla da padne, niti da se vidi ništa. Gepek je bio zatvoren, znači to znam ja sam ga ja zatvorio bio, i spušteno je bilo, cerada je spuštena bila, vezana je dole bila sve. Sad ste, kad ste došli, vidjeli ste da ni jedan deo nije kako je ostavljen auto tako nađen sad u sadašnjem stanu. Sad, znači, verovatno je tu već neko dolazio, neko je tu tražio, neko je brbo uzimo šta mu je trebalo ili pregledavao, Boga pitajte sa šta je. To jutro kada se dogodila nesreća, na prvi ljudi koji su došli na lice mjesta su bili drugovi od tog dečka koji je vozio taj drugi auto. Da li je vozio ili nije vozio, 99% je vozio taj drugi auto. Odakle oni uopšte tu, meni je mnogo krivo zašto taj, i da je postojao taj drugi auto, valjda je osnovni red stani pa bilo šta, bez obzira da li si popio ili bilo šta drugo, nema veze, pomozi ako možeš, ako ne možeš, to je to. A na tom licu, na mjestu nesreće su se pojavila dva druga njegova, koji on, to su sva neka saznanja, to su sve neke priče što i jesu ili nisu, ali oni su definitivno bili to prvi, među prvim ljudima su bili ljudi, ta dva njegovog druga. Jedan živi na beloj zemlji, drugi ne znam nija već gde živi, nebitno. Ustali su iz kreveta i došli su. Znači, došli su po pozivu. Oni su došli po pozivu. Ko ih je zvao, zašto ih je zvao? Dana 11.9.2022. godine na magistralnom putu Užice-Zlatibor u mestu zvanom Surdup poginula su naša deca u saobraćajnoj nezgodi. Vladimir Milošević, Uroš Drčelić, Stefan Đavović i Nikola Daničić, koji su bili u putničkom vozilu marke
BMW registarskih oznaka Kopar 47549. O ovoj nezgodi mi smo dobili zapisnik o uviđaju saobraćajne nezgode i obdukcione zapisnike. Obzirom da ovoj nezgodi do sada roditelji dolaze neposredne informacije da je u nezgodi učestvovalo i treće vozilo, drugo i treće vozilo koji su doprineli nastanku iste, u kojoj su naša deca nastradala, tražimo da se izvrše dodatne provere od strane tužilaštva na te okolnosti. A sve iz razloga što postoje javna pogovaranja da je u nezgodi učestvovalo i putničko vozilo marke Audi registarskih oznaka UE166N kojim je upravljao Gardić Nemanja sa Bele zemlje. Za treće vozilo koje sumnjičimo da je, to je verovatno Volkswagen ili BMW, ali to sa sigurnošću ne mogu da kažem, to su samo naše pretpostavke. Obzirom da se radi o mladim poginulim licima, među njihovim poznanicima, drugarima, kruže priče da je bila zakazana trka i snimana mobilnim telefonom sada pokojnog mog sina Drčelić Uroša i da je vozilo Audi eventualno doprinelo ovoj saobraćajnoj nezgodi, jer se navodno sa istim trkalo koje je nakon nezgode pobeglo sa lica mjesta. Po pričama čaršijskim, trka je organizovana za 150 eura i doručak na beloj zemlji. Također, po tim pričama koje dopiru do nas, prvi na licu mjesta pre nadležnih organa našao se vozač taksija Saša Simović. Nakon dolaska ovog taksiste, pre izlaska nadležnih organa na licu mjesta se pojavio i Milovan Stoković sa putničkim vozilom marke BMW i koji je pre izlaska nadležnih organa prišao vozilu i nama roditeljima rekao da je gasio muziku u džipu u vozilu nastradalih i da ga je o nezgodi obavestio Gardić Nemanja koji je bio u neposrednoj blizini na proširenju i da on mora da ide kući jer je pijan i ima probnu vozačku dozvolu, pa ne smije da sačeka policiju. Pitamo se kako neka lica, možda ih je još bilo, to mi ne znamo, mogu da prilaze vozilu oštećenom i da gase muziku. Zar nije trebalo da pomognu nastradalima, a ne da ih zanima kasetofon? Sve činjenice mi roditelji možemo potvrditi jer nam je to isto Stoković rekao na groblju drugi dan sahrane. Putničko vozilo u kome su naša deca nastradala imalo je kameru koja se nalazi na retrovizoru. Na retrovizoru je bila i brojanica od pokojnog Vladimira koja je eventualno zabeležila tok vožnje. Ista nije pronađena na licu mjesta. A mi izražavamo sumnju da je iste predmete možda namjerno neko uklonio zbog dokaza napred iznetih činjenica, a pogotovo što tužilaštvo nije naložilo vanredni tehnički pregled vozila, što smo saznali iz dostavljenog zapisnika o izvršenom uviđaju. Vidjeli ste da je se vozilo nalazi na neobeleženom prostoru. Zar nije logično da je to vozilo materijalni dokaz? Zar treba da stoji u livadi ili treba da stoji u nekom ograđenom prostoru posle takve tragedije? To su naša pitanja i naše pretpostavke. Obzirom da su njihovi drugovi sa nama u neposrednom razgovoru pominjali da informacije o učestvovanju drugog i trećeg vozila postoje u mobilnim telefonima, jer su o tome razmjenjivali neke SMS poruke i slike. To iz iznetih razloga tražimo
da se izuzmu mobilni telefoni radi eventualnog veštačenja i utvrđivanja činjenica, i to prvo od sada pokojnog Drčelić Uroša, koji se nalazi kod njegove devojke, koja je navodno, po našim saznanjima, odnela taj telefon kod izvesnog Simketa u Požegu, gdje je sve izbrisano iz telefona. Iz kog razloga, ja to ne znam. To bi, ja mislim, trebao da kaže taj nadležni serviser. Zašto je, iako je, ako ja to ne tvrdim da jeste, da su izbrisane poruke, snimci, da je sve izbrisano iz Uroševog telefona. Vi sigurno znate da je na, u tom telefonu da su bili neki snimci autotrka koje on voleo i tako dalje. Da, da, taj njegov telefon je bio tih snimaka sa, ne znam, Jurelija, sa drifting trka, sa tako snimci atraktivnih automobila i svega, to je njegov telefon bio pun. To govori da je brisano. E sad, šta je sve... To su moja saznanja. Da li je ili nije, ja to ne mogu da tvrdim. I ne želim nikoga da okrivljujem. Tako je. Ali samo tražimo da se utvrdi pravo stanje. Ali je indikativno da nema nikakvih snimaka, da. Zašto nema poruka između Đavovića i Uroša? Kad u Đavovićevom telefonu ima bezbroj poruka između njega i Uroša, a u Uroševom telefonu nema ni jedne poruke. Meni je to sve malo čudno. Možda ja grešim, ja se izvinjavam ako grešim, ali to su moje sumnje. Tražimo izuzeće i ostalih svih mobilnih telefona. Jer mislimo da tu postoje neke indicije i neki SMS poruke ili nešto što bi moglo dovesti do rešavanja ovog zagrutnog slučaja. Stoković je nakon sahrane u svom internet profilu izbacivao neprimerene snimke sa dodatnim objašnjenjima i time provocirao roditelje. Mi smo roditelji bili kod vas na razgovoru 25.10.2022. godine u 10 časova i rekli ste da ćete nas sada posle 40 dana da ćete izvršiti kontrolni tehnički pregled vozila u čiju vjerodostojno sumnjamo, obzirom da nije urađeno odmah nakon nezgodne, a vozilo se nalazi neobezbeđeno u boksu, ne u boksu, već na otvorenom prostoru gdje je dostupno trećim licima. Molimo da razumete nas roditelje i našu tugu i bol, a radi umirenja naše savesti molimo da ispitate i proverite sve činjenice i da nas o tome obavestite. Od 28.10. mi nikakav odgovor nismo dobili. I to nam je malo čudno. Posle te tragedije, oko 10.30, znači 11. septembra, oko 10.30, pripadnici policijske uprave Užice su došli u moju kuću na Tatincu i predali su mi telefon Urošev koji je bio oštećen i ja sam potpisao potvrdu da sam primio taj telefon. Kada je on uzet iz moje kuće i zašto, ja to ne znam. Verovatno radi popravke. I zašto meni taj telefon nije vraćen kad sam ja potpisao za njega? Ne treba meni telefon kao telefon. Ali mi je čudno to zašto nema poruka, zašto nema snimaka, zašto nema po mojim saznanjima. Ne kažem da je to tačno, ali ja sumnjam u sve to. Zašto izvesni Milovan Stoković posle sahrane Uroša, a važio je za njegovog najboljeg druga, nijednom nije došao u mojoj kući, niti me je nazvao telefonom, niti mi je doneo novac 20.000 dinara koje je skupilo društvo na beloj zemlji da se da meni kao pomoć. Meni taj novac ne treba. Ja sam ukazao u tom jednom prilikom kada mi je nudio novac. Ja kažem daj mojoj supruzi i mojoj čerci. Kaže ne, to je novac namenjen za tebe. Ni dan danas ja taj novac niti sam dobio, niti mi treba. Zašto onda Milovan Stoković za 40-dnevni pomen nije prišao grobu i spomeniku koji sam ja podigao sinu za 40 dana?
nije prišao da zapale sveće, nego je stajao na 50 metara udaljenosti. Zašto ga je majka Đavovića, Stefana, zamolila da se udalji od groba za 40-dnevni pomen? Tada mu je ispala sveća iz ruke. Zašto kada je prišao grobu Vladimira Miloševića je pukla piksa na tri dela? On je to video istog momenta se udalji od groba. To su sve neka pitanja na koje mi tražimo odgovore. Imam saznanja neka od mog pokojnog sina da je Stoković majstor za otvaranje luksuznih vozila. Ja to ne tvrdim, ali imam neka saznanja. Imamo saznanje sa te strane u toku tog prvog dana kad je ovdje dolazilo mnogo ljudi za izjavu saučešća. Stoković je došao u jednom momentu i kazao da je priključivao auto na kompjuter i da je on utvrdio da se vozilo kretalo 203 km na sat. Da li je to tačno ili nije, ja ne znam. Ali sigurno 100-200 ljudi možda potvrdi tu informaciju da je on plasirao ovdje u mom dvorištu. Kako nadležni organi dozvoljavaju da se prilazi tom vozilu? A vidjeli ste gore na snimku da neko prilazi non stop tom vozilu. Paralelno sa tragedijom koja se dogodila, vi dolazite, sticajem okolnosti, u također čudne situacije sa tužilaštvom, sa, hoćete nam reći malo detaljnije, šta se desilo paralelno pored ove tragedije, šta se vama lično još dešava i kako vi odlazite u pritvor? 5. oktobra ja sam otišao u tužilaštvo i preuzeo sam zapisnik o uviđaju, obdukcioni nalaz, i podigao sam dokumenta sa fakulteta mog sina kome je ostao jedan ispit i diplomski rad koji je trebao da odbrani do kraja septembra. Došao sam kući ovdje, ceo dan sam preplakao i celu noć. 6. oktobra, oko 10 sati mi je ovdje donio poštar poštu, gdje je moj ujak iz Beograda, inače general, napisao 3 pozdravna pisma da se pročita i za 40-dnevni pomen. Ja sam u tom momentu psihički bio 100% rastrojen. Ne znam ni sam kako sam vladao sa sobom. Otišao sam na groblje, zapalio, pošto idem skoro svaki dan, zapalio sveće, pošao kući. U tom momentu je naišao direktor javnog komunalnog preduzeća Duboko, sa kojim pokušavam već 4 godine da imam kontakt. Međutim, on to ne želi. Ja sam stao sa mojim motornom vozilom, delom zagradio njemu put, izašao iz vozila i pitao ga zašto mi onemogućava da živim, jer ja pokušavam da se bavim seoskim turizmom i kamping turizmom. Vidjeli ste dolazeći ovdje koliko smeća ima i svega, on ne želi uopšte da razgovara sa mnom. Ja sam ga onda pitao zašto nije on ili neko iz preduzeća došao da mi izjavi saučešće, jer mi smo tu na 100 metara udaljenosti. On mi je u tom momentu kazao da li ga briga ili baš ga zabole ona stvar, jer na svaki problem u firmi, na neku reakciju prema njemu, to je njegov odgovor. Meni je se tad smrklo pred očima, pukao mi je film, ja se dalje više ničega ne sjećam. Tačno je da sam mu ja, kasnije je utvrđeno, naneo lake telesne povrede. Pripadnici stanice policije Užice došli su ovdje kod mene i rekli mi da moram otići u stanicu da dam izjavu. Izuzetno su bili korektni. Kad sam došao dole, poslije nekog vremena, ne mogu da setim već koliko, optužnica protiv mene je već podignuta i određen mi je pritvor. Ja sam mislio da taj, ja se evo i sad javno izvinjavam što sam napravio taj incident za koji sam odgovarao. Nisam to želio da se dogodim. Jer gospodin je bio 2 mjeseca prije toga kod mene kući ovdje sa nekom ekipom. Da sam htio bilo šta da nanesem mu povrede ili da ga povredim u bilo kom pogledu, ja bi to uradio pred svojom kućom jer je na mom posjedu bio. A stvarno nisam želeo. 10 godina sam držao 2 kafane, nikad nisam imao pijanog gosta, nikad nisam imao incident. Nikakvu mrlju u mom dosijeju ne postoji u SUP-u, što možete i provjeriti.
Ja sam mislio da će me držati 48 sati u pritvoru. Međutim, ne znam iz kojih razloga. Pogodilo se da je isti tužilac kao što je vršio uviđaj, meni bio nadležni tužilac. Određen mi je pritvor još mjesec dana, radi navodno uticanja na svedoke. Svi pripadnici policijske stanice Užice i čuvari okružnog zatvora Užice se čudili zašto mi je određen dalje pritvor. Ja to ne znam. Da li je to tužiočevo lično ubeđenje i njegov sud ili mu je neko naredio? To ja ne znam, sumnjam u to. 20. oktobra sam ja saslušan, saslušani su svedoci. Ne vidim razlog zašto tada nisam pušten. Normalno kad se saslušaju svedoci, znači nema više opasnosti od uticaja na svedoke. Pretpostavljam da je trebao da me pusti. Ne, ja sam i dalje zadržan u pritvoru. Zahvaljujući poštenom sudiji Vlahoviću, dozvolio mi je 2 sata da odem na grob mog sina i da prisustvujem 40-dnevnom pomenu i otkrivanju spomenika. Hvala mu do neba. Poslije toga sam dobio papir da mi se još mjesec dana, do mjesec dana mi se produžuje pritvor. Nije mi jasno zašto sam ležao od 20. oktobra do 10. novembra u pritvoru. To nikome nije jasno. Možda ja nisam u pravu, ja gledam svoju stranu, ne želim nikoga da povredim, ni da uvredim, nisam stručan da ja procenjujem stručnost ili poštenje nadležnog tužioca ili nekoga drugog, ali je to meni sve sumnjivo. Za to što sam napravio da ležim 35 dana u istrazi, malo mi je to nelogično. Možda ja nisam u pravu, ja se izvinjavam ako nisam u pravu. Nelogično jeste, ali vi ste mi u jednom razgovoru pomenuli da se taj oštećeni i tužilac privatno druže, da vi imate dokaze da se oni druže, da je to, možda je to uticalo. 7. oktobra, znači dan posle tog incidenta koji sam ja izazvao, u večernim časovima oko 20-30 minuta tužilac i oštećeni u pratnji 2 dame, došli su vozilom na JKP Duboko da preuzmu džip koji vozi ovaj direktor deponije. O tome imam saznanja, imamo svedok. Verovatno imaju i snimci dole kamera koji će sigurno biti ili su već sklonjeni. Ja imam svedoke za to. Onda, dok sam ležao u istrazi, negde oko 15. oktobra, ne mogu da setim tačno datuma, uhapšene su 2 lica na graničnom prelazu Jabuka, koji su prenosili pušku M48, normalno bez papira, i 160 metkova. Bili su u pritvoru 5-6 časova i pušteni su. Zar sam ja veća opasnost od njih? Čovjek iz Arilja koji je naneo telesne povrede supruzi 16-godišnjoj ćerci, držan je u pritvoru 48 sati. Pa zar ja nisam trebao da budem pušten posle 48 sati? To su samo moja pitanja. Za lake telesne povrede. Za lake telesne povrede, normalno. Ne. To je meni sve čudno. Da li je to nečije naređenje ili nečija želja ili neko želi da mi se osveti na neki način? Ja to stvarno ne znam. I ne želim nikoga da optužujem, molim vas. To su samo moje sumnje. Na koje ja mislim kao građanin, pošten građanin ove zemlje, imam pravo. Na pitanje mog branioca, da li se poznaju tužilac i oštećeni? On je kazao ne i zašto je to bitno? Na šta je branilac tražio da se to uvede u zapisnik? A iz izloženog vidite da se očigledno poznaju i da se druže. Ovim putem bih želeo da se zahvalim još jednom sudiji Vlahoviću, koji mi je dozvolio da odem na pomen sinu 40-dnevni i na otkrivanje spomenika. Hvala mu do neba kao časnom čovjeku. Zatim radnicima policijske uprave Užice, koji su od prvog momenta nesreće do današnjeg dana bili izuzetno korektni i pošteni prema meni i prema svim ostalim porodicama. Pružali su nam vrstu pomoći u svakom obliku koliko su mogli i koliko su smeli. Zatim radnicima okružnog zatvora u Užicu,
koji su me gledali dole kao sina i kojima nije jasno zašto sam toliko dugo bio u pritvoru. I oni se susreću sa svakojim slučajima. I na kraju da se zahvalim članovima novog policijskog sindikata, sindikalnog saveza, na čelu sa potpredsjednikom Zdravkom Rajevićem. Jer preko njih sam uspeo da dođem do medija i samo želimo da se otkrije prava istina, da ti ljudi koji su bili umešani u tu nezgodu, da samo javno kažu istinu, ništa mi od njih više ne tražimo. Nikakvu odgovornost, nikakvo krivično gonjenje, ništa, ništa, ništa. Samo da nam kažu istinu, da i sebe iznesu ono što njih sigurno tišti, jer i njima je sigurno žao što su im nastradali drugari, to je neminovno, i da mi roditelji konačno doznamo pravu istinu. To su moja neka lična pitanja i pitanja nas ostalih roditelja. Hvala vam, gospodine Drčaliću. Želimo vam da dočekate pravdu i da ovo dobije nekakav epilog radi mira. Da, samo radi to. Da, da. Hvala i vama na razumevanju i na pomoći. Srećno. Mnogo tih zašto i dalje lebdi nad Užicem. Što nam reče Ratko Drčelić, a zašto isti nadležni tužilac nije hteo da me sasluša nakon izlaska iz pritvora u vezi sa ovom tragičnom saobraćenom nesrećom? Mnoga još zašto čekaju neophodne odgovore. Pa i zašto je moć neke partije, ma koja bila, tako često iznad prava i pravde, takvo zašto ne stoji samo iznad Užica, već i iznad mnogih gradova u Srbiji. Nijedna karijera, ni biznis nisu iznad bola porodice da saznaju istinu o sudbini najbližih. Kanal Fajter će i dalje pitati zašto. Ostanite uz Kanal Fajter.